Srbiji nedostaju nova lica u politici. Jedno od njih, Pavle Grbović, sa svojih 26 godina postao je novi član predsedništva Pokreta slobodnih građana. O planovima pokreta, konkretnim političkim i ekonomskim rešenjima, svojim uzorima i još mnogo čemu, razgovarao sam sa njim u novoj 9. epizodi emisije Talasna dužina. Pavle, dobar dan, dobrodošao u novu 9. epizodu emisije Talasna dužina. Dobar dan i hvala ti na pozivu. Ti si kao novi član predsedništva Pokreta slobodnih građana sad suočen sa jednim zanimljivim izazovom, a to je da pokret razmišlja o transformaciji iz udruženja građana, ajde tako da kažem, ka političkoj partiji, ka organizovanju političke partije. Volao bih o tome da popričamo na početku. Dakle, koji su ključni izazovi koje ti vidiš sad u procesu potencijalne transformacije Pokreta slobodnih građana? Pa tu sad postoje neki tehnički izazovi, postoje oni koji su suštinski. Ja bih krenuo pre svega od ovih drugih. Dakle, naš najveći izazov, ne samo u procesu transformacije, nego generalno u našem daljem političkom opstajanju i jačanju, jeste da pokušamo da ostanemo prisebni. Desile su nevjerovatno turbulentne stvari sa Pokretom slobodnih građana. Mi smo krenuli iz jedne jako dobre pozicije, došli do kliničke smrti, sada se ponovo vratili u život i sada se prosto suočavamo sa nekim rastom apetita, rastom ambicija. Sva istraživanja, i relevantna i manje relevantna, i provladina i nezavisna i kakva god, pokazuju da je Pokret slobodnih građana stabilno iza cenzusa i da postoji neki trend rasta. Taj trend rasta prati i trend rasta broja članova. Prosto kad odete negde na teren osetite jednu drugačiju atmosferu. Međutim, to može onako malo da vas opije, da vam poveća apetite, i sa druge strane, čim se negde povećavaju apetiti, čim želite da zahvatite što širi deo biračkog tela, vi na taj način počinjete da sužavate svoju politiku. Dakle, ta oštrica vaše politike se polako tupi da biste bili prijemčljivi što širem delu glasačkog tela, a pošto je Pokret slobodnih građana jedna nova organizacija koja realno još uvek nema čvrsto formiranu tu bazu biračku, vi tim prostim širenjem možete da nanesete veću štetu nego korist. Takođe, može da se desi da sebi iz nekih velikih ambicija zadamo previsoke ciljeve i da jednostavno dođe do stvaranja neke frustracije zašto ne možemo te ciljeve u nekom kratkom roku da ispunimo iz nekih objektivnih okolnosti. Zato sam ja pristalica nekog organskog rasta. Dakle, polako, da svaki dan napredujemo pomalo, da imamo po jednog novog člana, jedan novi odbor, jednu rečenicu novog programa. Dakle, mislim da smo svi, i kao političke organizacije i kao država, svi smo pokušali neka instant rešenja, prečice, da to uradimo brže. To naravno nikada nije prošlo, vraćali smo se na isto mesto, dakle nema vremena za instant rešenja. A što se tiče samog tog postupka formiranja političke organizacije, dakle to je izuzetno teško. Pokret slobodnih građana želi da uđe u taj proces prikupljanja 10.000 potpisa, što ni za izlazak ni izbore nije jednostavno, a kamoli kada želite samo da osnovite političku organizaciju. Dakle, ljudi nisu preterano oduševljeni time da tokom leta ili tokom jeseni dolaze na neka mesta, da tamo potpisuju, da se tu sa notarima, da čekaju i tako dalje, ali mislim da postoji dovoljna energija i kod ljudi, da postoji dovoljna zainteresovanost da Pokret to može da sprovede. Samo pre toga je potrebno odraditi neke tehničke detalje, dakle, da se izvrši procene naših finansijskih kapaciteta, naših infrastrukturnih kapaciteta. Ne možemo mi to iz jednog mesta da prikupimo, prosto će nam biti potrebna pomoć mreže širom Srbije, koju pritom treba jasno uspostaviti. Ali verujem da će taj proces doći, ne toliko brzo, dakle ne očekujem pre jeseni da će se to desiti, ali od jeseni verujem da ćemo ući u jednu kampanju prikupljenja potpisa i da ćemo biti spremni da uplovimo narednu godinu koja će biti po mnogo čemu bitna. Postoji utisak u dobrom delu javnosti da je dosadašnji rast popularnosti Pokreta slobodnih građana u dobroj meri u vezi sa ulaskom Sergeja Trifunovića u politiku i njegovim izborom na mesto predsednika. Šta osim toga, ajde da kažemo, faktora Sergeja utiče u perspektivi na potencijalni rast pokreta? Pa prvo, apsolutno je tačno da je Sergej Trifunović doprineo rastu popularnosti pokreta. Mislim da je to činjenica koju uopšte ne treba dokazivati. Međutim, to je za sada dovoljno i verujem da će biti dovoljno neko vreme. Možda će biti dovoljno i do samih izbora. Dakle, ja verujem da mi samo na Sergejevu popularnost možemo da pređemo cenzus ukoliko je to neka naša ambicija, sa čime se ja naravno nikad u životu ne bih složio. A sada po čemu bi pokret trebalo da bude prepoznatljiv i šta je to što mi treba da postignemo da bismo nekako zaista postali organizacija, a ne one man show? Pa mislim da prvo što mi pada na pamet jeste jedna misao našeg osnivača iz Kragujevca, Saše Milenića. Dakle, šta je naša misija? Naša misija je da pokažemo normalnost, a da nikada tu reč ne upotrebimo. Dakle, da svaki naš gest, svaka naša akcija, svaki naš stav odiše nekim političkim i civilizacijskim određenjem upravo tog pojma. I mislim da je negde naš prvenstveni zadatak izrada jednog ozbiljnog i realnog političkog programa i političkog programa koji je prilagođen i duhu vremena današnjeg i duhu prostora. Dakle, ne samo duhu prostora ove sužene, uske Srbije, već u kontekstu Srbije kao dela sveta ili Srbije koja je u nekom procesu ponovnog pridruživanja svetu nakon nekog perioda samoizolacije. Ako to ne uspemo da uradimo, mislim na taj program, onda mislim da je jasno da onda mi nismo za ovaj posao. Ajde sad jedan mali misaoni eksperiment. Kako ti zamišljaš politički pad Aleksandra Vučića? Kako zamišljam politički pad? I koja je vaša uloga kao opozicionog aktera u tom padu? Pa mislim, sama ta zamisla ovako dosta lepa. Iskreno, baš me ovako izmam i osme kada na to uopšte pomislim. Ali mislim da će do pada Aleksandra Vučića doći njegovim prevazilaženjem. Dakle, prosto kada se ljudima ponudi jedna nova politika, realna, koja će dovesti do toga da će Srpska napredna stranka postati jedna zastarala verzija koju više niko neće da koristi. Mislim da nije dovoljan taj narativ samo u Vučić. Ok, tačno je, vi kad izađete i sad ako ja kažem Vučiću sram te bilo zbog ovoga ili SNS ovo ili ono radi loše, naravno da će 70% ljudi u Srbiji reći da, slažem se sa tobom, ali onda sledi drugo pitanje, što ti? Mislim, po čemu se ti razlikuješ od drugih? Zašto ti treba da budeš taj koji vlada? Možda nisi ni ti taj. E sad, ja mislim da kako se dolazi do tog prevazilaženja? Pa, dolazi se nekom politikom koji uvažava inteligenciju ljudi. Mi stvarno moramo da počnemo da razmišljamo o tome da se mi obraćamo ljudima koji imaju neki intelektualni kapacitet. I ne možete se vi protiv Vučića boriti nekim još jeftinim populizmom, kao što mi se čini da postoji tendencija kod nekih ljudi. Znate, ja čujem često i od nekih analitičara i od novinara to pitanje kao kada se pokrene neka ozbiljnija tema, kao a što pričate o tome, narod to ne razume ili narod to ne interesuje, mislim, otkud ti to znaš? Možda ti ne razumeš, mislim, znaš. Ajde da im damo nešto malo dublje od tih nekih svakodnevnih floskula, pa što kaže narod možda se nešto i zapati u svemu tome. Mislim, zamisli kada bi ti sad rekao ili ja da ljudi koji gledaju program sa nacionalnom frekvencijom ne bi nikada želeli da tu gledaju pozorišne predstave ili recimo operu. A otkud znamo, možda kad bi im dao priliku, možda bi gledali, ali nikad nisu ni došli u tu priliku. Tako i to, ako ljudima ne daš ništa malo dublje, intelektualno zahtevnije, ako im ne daš nikakvu ideju, pa naravno da se neće primiti na nešto što ne postoji. Osim tih zamki populizma o kojima pričaš, kojima je sklona opozicija, da li misliš da postoji i neka vrsta usađivanja lažnih očekivanja od strane političara upućena građanima? Dakle, videli smo tokom celog ovog perioda trajanja građanskih protesta 1 od 5 miliona, često su političari izlazili sa tim nekim krajnjim rokovima do kada Vučić mora nešto da uradi, jer ukoliko ne uradi onda će da mu se desi to što bi trebalo da mu se desi. Niti je Vučić uradio to što je opozicija htela da uradi, niti se desilo bilo šta strašno. Deliš taj moj utisak da postoji problem u tome što političari stvaraju neka lažna očekivanja o danu D, o finalnom obračunu, o apokalipsi i tako dalje? Pa da, zato što pokušava se, dakle, da se nadomesti taj neki nedostatak emocije ili energije stvaranjem tako tih nekih referendumskih uslova, ne razmišljajući da će i taj dan proći i da ćete time samo pogoršati situaciju u nekom narodnom periodu. Da, stvarno smo svašta slušali, ako ne bude, ne znam, do nekog marta, blokirat ćemo, ne znam, RTS ili pašće čovjek pre Uskrsa i svašta nešto. I jako je opasno igrati se s emocijama ljudi. Ljudi koji dolaze na proteste zaista tu dolaze iskreno, imaju neku emociju. I kada vi njima tu emociju zlopotrebite prvi, drugi, treći put, četvrti put vam neće ni doći, a možda će to biti taj presudni trenutak. Dakle, mi možemo da dođemo u situaciju da propustimo odsudni moment zato što smo pre toga zlopotrebili emocije ljudi. Pritom, ajde sad, imam taj luksus da mogu malo da se ogradim od cele te priče, zato što Pokret slobodnih građana neko uplovio u te proteste u nekom momentu i najviše nastupa na tim protestima je upravo Sergej Trifunović kao predsednik. Ja mislim da je na prvom ili čak drugom protestu, od tad je to krenuo da govori, to govori stalno. Dakle, ovo će trajati. I negde s te strane nekako imamo neko moralno olakšanje, jer zaista nismo učestvovali u tome. Ja zaista mislim da će ovo trajati. Ja sam to mislio 2017. godine kada sam bio na protestima koji su možda bili čak i masovniji od mnogih koji se danas održavaju. Prosto čovjek koji ima 100% vlasti, sve moguće poluge, sve institucije zarobio, imaju neograničena finansijska sredstva, ima podršku Zapada. Ja ne znam stvarno šta nekome treba da nedostaje toliko da misli da će taj čovjek tek tako da padne. Neće, to će zaista da traje. Jasno, jasno. Ajde da se vratimo malo na sam pokret. Ti si u jednom intervju spomenuo da vas očekuje formiranje strukturisane i politički profilisane organizacije. Sad si spomenuo malo pre da očekuješ, kao što pričate unutar pokreta, da ta normalnost koja se ne izgovara bude jedna od asocijacija na sam pokret. Šta će osim tog liderskog momenta, da kažem, osim asocijacije na Sergeja Trifunovića kao predsednika pokreta, u perspektivi da budu asocijacije za vaš pokret? Odnosno, ukoliko gledamo, većina političkih partija u Srbiji i jesu catch-all političke partije, teže da obuhvate što više pitanja, nudeći najširu moguću lepezu rešenja u nameri da zadovolje najširi mogući broj potencijalnih birača. Da li negde možeš da vidiš uže profilisanje Pokreta slobodnih građana? Da li ćete biti catch-all partija ili ćete imati malo jasni identitet i kako bi oslikao taj identitet? Pa znate kako, politika je jedan živ organizam, dakle, koji ide nekim svojim tokom. Ja sad ne mogu da predvidim šta će se tačno dešavati. Ono što je sigurno to je da ja ne bih želao da Pokret slobodnih građana bude catch-all partija. Šta više, siguran sam da bi to bilo pogubno po nas. Neko moje predviđenje je da kada bismo krenuli tim putem, dakle, obuhvatanje najšireg mogućeg korpusa biračkog tela, da bi to oročilo život naše organizacije do idućih parlamentarnih izbora. Dakle, ne do ovih prvih koji dolaze, pod uslovom da se na njih izađe, dakle, prilično sam siguran da bismo prešli cenzus, ušli u Skupštinu i tako dalje, ali tako nedefinisani kao catch-all organizacija, siguran sam da bismo krenuli sa raspadanjem, otvaranjem prvog ozbiljnog pitanja. Mislim da čak postoje i primjeri u neposrednoj prošlosti kako se to dešavalo. Dakle, hoćete da obuhvatite sve i sada se u Skupštini postavi neko ozbiljno pitanje. Vi imate opciju da ćutite i nestanete, ili imate opciju da krenete da odgovarate na ta pitanja, a potpuno ste raznorodni unutar sebe samih. Da. I onda kreće. Malo da konkretizujem pitanje, dakle, po kojim temama će PSG biti prepoznatljiv u narednih, hajde da kažemo, godinu dana? U političkim temama? Pa ovako, mislim da je nekako se iskristalisalo da je neki moto ili kao glavna misija pokreta briga za čoveka. Dakle, u tom smislu bi trebalo da glavne teme budu socijalna politika, da to bude obrazovanje i ono što je neminovno da postane glavna tema pokreta jeste ekonomija. Tu nismo baš blistali u nekom prethodnom periodu, ali mislim da je jako bitno. Ja negde pokret vidim kao socijalno-liberalnu organizaciju, buduću stranku. I čak ne mislim da se na taj način previše sužavamo. I to je onako prilično široka odrednica. Dakle, liberalno u smislu poštovanja ljudskih sloboda i slobodnog ekonomskog tržišta bez preteranog upliva države, ali sa druge strane sa jakom socijalnom komponentom te države koji će voditi računa o onim najugroženijim slojevima koji nisu u stanju da sami o sebi vode računa na neki najbolji način. Ja ne mislim da se na taj način nešto previše sužava. Mislim da je upravo to taj neki koncept elementarne normalnosti i pristojnosti kako je teži. Vi ste sad lansirali novi vizualni identitet i ono što je moto pokreta, bar u ovoj sad fazi, zajedno pod zastavom slobode, je li tako? Voleo bih sada da čujem tvoj lični doživljaj te slobode. Dakle, sloboda je apstraktan pojam, za mnoge ljude znači različite stvari. Kako ti konkretizuješ slobodu kao takvu? Šta je za tebe sloboda, a šta je u kontekstu pokreta znači sloboda? Pa za mene sloboda je neka vrsta individualizma. Individualizma u smislu donošenja odluka i u smislu neke intime, intimnog prostora koji prosto ljubomorno čuvam, a sa druge strane izuzetno poštujem kod drugih ljudi. A što se tiče slobode u političkom kontekstu, pa ja bih tu slobodu definisao kao hrabrost da svoje stavove iznosite i sprovodite rukovođeni isključivo realnim posledicama koje će oni proizvesti u stvarnosti, ne obazirajući se previše na neke osude ili prezir na koje možete da naiđete. Evo, možemo to da konkretizujemo, pošto se i dešavalo u nekom prethodnom periodu. Pokret slobodnih građana, ja sam izuzetno ponosan na tu činjenicu, je bio gotovo jedina organizacija koja se veoma jasno odredila prema ratnim zločincima. I naravno da ćete naići na neke osude kada to uradite, što naravno mene ne pogađa apsolutno ni malo. Zašto smatram da je to bitno? Pa zato što ukoliko mi danas ne budemo dovoljno hrabri ili pre svega dovoljno pametni, dakle da razlučimo šta je dobro, šta je loše, šta je dobro, šta je zlo, mi možemo doći u situaciju da neke buduće generacije stasavaju sa potpuno zamagljenim tim moralnim vertikalama, da izrastaju neke potpuno etički nedovršene ljude koji ne mogu da razluče te neke osnove pojmove dobra i zla. Dakle, izrastaće generacije kojima će Živojin Mišić i Ratko Mladić biti isto. Dakle, nije više pitanje što se govorilo 15 godina, mi moramo da se suočimo sa prošlošću. Ne, mi moramo da se suočimo sa sadašnjošću. Moramo da se suočimo sa budućnošću. Na taj način, dakle, ako mi stalno govorimo stvari pod tepih, dakle, mi ćemo stvarno stvarati degenerisane generacije, što kaže Dis u onoj pesmi "Budućnosti zatrova smo sve izvore, a poraze proglasi smo za pobedu." Da, ajde već kad pričamo o tim nekim ličnim ideološko-političkim afinitetima, voleo bih da čujem kako sebe određuješ u ideološkom smislu, da li ti je ideologija kao takva značajna, da li možeš da navedeš neke svoje političke uzore, možda stvari koje su do sada intelektualno uticale na tebe, neka dela, autore i slično? Ne volim preterano to da se svrstavam ideološki, niti da se na taj način zatvaram, ali možda bi najpribližnije određenje bilo da sam liberal, baš u tom smislu poštovanja nekih individualnih sloboda. Mislim da sloboda pojedinca treba da bude ograničena samo slobodom ostalih. Dakle, dokle god ne ulazite u nečiji intimni prostor, dakle, sve što želite da radite sami, da radite sebi, je po meni dozvoljeno. Ne verujem u zabranu uopšte kao metodu uređenja, mislim da su kontraproduktivne, ne verujem u tabu teme. Drugo pitanje je bilo... Tvoji uzori, tvoji lični uzori, da. Pa generalno nemam uzore. Postoje ljudi koji poštujem, kao individue. Oni uglavnom nisu poznati široj javnosti, jer sad da bih nekoga poštovao ili ga izdigao na nivo uzora, prosto moram da ga malo dublje upoznam, moram da vidim kako reaguju u kriznim situacijama, nekim situacijama kada nisu samo pozitivne emocije u pitanju, dakle, tako da te neke poznate ličnosti ne mogu tako da odredim, ali postoje neke osobine kod njih koje jako poštujem. I sad recimo kad pričamo o politici, tu bih izdvojio jednu osobinu kod Zorana Đinđića koju jako cenim. Jako ni najmanje ne pripadam onoj grupi ljudi koji potpuno bezokusno glorifikuje Zorana Đinđića. Ali sviđa mi se jedna stvar kod njega. Mislim da je za to vreme dok je on bio na čelu vlade, da je to jedini period koji ja pamtim da zvanična državna politika Republike Srbije nije bila obazirana na gubitničkoj filozofiji. Dakle, mislim da je on najbolje bio svestan nas samih, nekih naših grešaka, naših potencijala, bio je svestan pravila igre političke, koje su prilično surova, bio je svestan odnosa Srbije sa svetom i u svetu, dakle, on je uspevao da vodi neku vrstu konstruktivne politike. Mislim da su svi pre njega i svi posle njega vodili neku vrstu srbocentrične politike, dakle da Srbija je alfa i omega svega, a tu politiku su bazirali na uveravanju drugih da svi ostali u svetu vode srbofobičnu politiku, da ustaju i bude se sa mišlju kako će oni sad nama da naude, a mi smo dobri, fini, pošteni i uvek nekako neshvaćeni i uvek nekako u zapećku, uvek nekako odbačeni. Meni prosto ta vrsta gubitničke filozofije potpuno strana i neprihvatljiva i u privatnom životu i u političkom. Da, a kad pričamo o tim, ajde da kažemo, intelektualnim nadahnućima, jel bi možda izdvojio neka dela koja su posebno uticala na tebe, neke autore, teoretičare? Pa sad, što se tiče nekog političkog mog napretka, tu i ne. Ali ovako, na ličnom planu, sad kad razmislim, može to malo i politički u suštini. Baš vrlo slično Sabinu sa ovom koji se pomenuo za Zorana Đinđića, ja sam primetio kod Borislava Pekića. Znači, to je čovek koji je pokazao kako da se iz nekih nevjerovatno teških životnih okolnosti izađe bez ogorčenosti. Dakle, na primjer, te godine koje su pojeli skakavci, to su godine koje bi trebalo da budu njegove najbolje godine života. I nekom je to prosto oteo zato što je on mislio drugačije, ali nigde ne vidite tu neku njegovu zlojeđenost, neku njegovu mržnju prema svetu i prema drugima. Dakle, takođe, mislim da je u Atlantidi isto nešto što može da se primene na našu političku scenu. Govori neke tri faze, recimo kad se nađete na pustom ostrvu, kroz koje prolazite. Prva faza je neka faza euforije, kada onako panično, ne znam, palite one dimne rakete, nadate se neko će doći i spasiti vas i naravno iz te faze upadate u drugu fazu, faze depresije, kada mislite da je sve gotovo, da ćete tu umreti i pojavljaju se suicidne misli, tako dalje. E tek onda dolazi ona treća neka konstruktivna faza, kada ste svesni da ćete verovatno ostati tu gde ste sada, da postoji šansa da ćete se možda izvući, ali dobro, kao tako je, kako je, hajde sada da taj život koji mi najverovatnije predstoji uredimo na neki najbolji mogući način, pa krenete da palite vatru, da nalazite oruđe, da pravite oružje za lov, da pravite sebi neko sklonište i tako dalje. Tako da i on je imao neku vrstu uticaja, ne znam, na nekom potpuno ličnom planu, ne znam, možda Meša Selimović, Orhan Pamuk, Murakami, mislim, sve zavisi od faze života i šta čitam u kom trenutku. Neki pisti mi se prosto nisu svideli kojima su drugi ljudi oduševljeni, mislim, zavisi, sve prilično je lično. Pavle, po mnogim istraživanjima javnog mnjenja ekonomski problemi dominiraju kada govorimo o problemima građana i to je objektivno. Dakle, Srbija se suočava sa nedovoljno velikim stopom privrednog rasta, investicije su male, životni standard je takav kakav jeste, prosečna plata ne raste kako bi ljudi volili da raste i kako bi trebalo, imajući u vidu neka slična tranziciona iskustva. Hajde malo da pričamo o ekonomiji. Ti si sam rekao da Pokret slobodnih građana i nije grupacija koja se još uvek prepoznaje po tim ekonomskim temama, ali da bi to trebalo u perspektivi da bude jedna od važnijih tema. Kada razmišljamo o tom ekonomskom političkom programu, dakle o toj ekonomskoj komponenti programa, šta ti vidiš kao prioritete tog programa? Čime bi Pokret primarno trebalo da se bavi, imajući u vidu stanje u našoj privredi? Pa za početak samo da se vratim na ono što sam rekao, nismo bili prepoznatljivi sada. Prosto se zadesila takva struktura pokreta. Dakle, mi smo bili pokret sa verovatno najvećim brojem pravnika, procentualno gledano u odnosu na ukupan broj članstva, verovatno ikada na političkoj sceni i sada je došlo do formiranja tog odbora za ekonomiju, oni rade, već su ljudi imali neki par saopštenja, postoje neki nacrti tih programa i verujem da će takođe do jeseni to da izraste u jednu ozbiljniju ekonomsku platformu. Šta su glavni ekonomski problemi danas? Pa svakako jeste taj nizak životni standard i to je razlog zašto se u tim istraživanjima ekonomija pominje kao najznačajniji faktor. Normalno kad ljudi pitate na ulici šta najviše sveta, svi će vam reći, neće svi naravno, hvala Bogu, ali većina će reći da je to ekonomija, mada nisi siguran koliko je taj ekonomski moment kasnije odlučujući prilikom izbora, ali bilo bi dobro da bude. Mislim da bismo bili mnogo srećnija zemlja kada bi taj ekonomski moment zaista bio presudan prilikom izbora. Dakle, pa mislim da mi imamo problem jedne nedovršene tranzicije, te ekonomske, finansijske. Dakle, mi dalje, kao u Južnoj Americi, mali broj ljudi, poput kartela, posjeduje ogromno vlasništvo nad osnovnim ekonomskim sredstvima. Dakle, kod nas je prosto privatna svojina još uvek tabu, biti bogat je sramota, zato što je prošlost nas je naučila da se ljudi mogu obogatiti samo na neke nečasne načine, a prosto svet je otišao toliko daleko u tome da svako ko je kreativan, dovoljno uporan, inteligentan i obrazovan, prosto može da stvori neku dodatnu vrednost i da poboljša svoj ekonomski položaj, da to stvarno više nije sramota, već realna mogućnost koju ljudi iskorišćavaju ili ne. Dakle, tako da taj neki proces transformacije prosto mora da postane dovršen. Takođe, postoji taj problem zavisnosti isključivo od stranih investicija, ali mislim da je to upravo u vezi s ovim. Dakle, mi smo društvo koje ne podstiče potrošnju, ne podstiče stvaranje, ne podstiče ni štednju, pa samim tim kasnije nemate iz čega da investirate. Mislim da je jedan od ključnih problema, dakle, nešto što je možda i kičma ekonomskog sistema, jeste poreska politika. Dakle, ta redistributivna i alokativna funkcija poreza je jako bitna. Dakle, naš poreski sistem je baziran na to nekom cedularnom modelu. Dakle, za svaki prihod koji dobijate, vi plaćate posebnu vrstu poreza. Ja mislim da, ne da mislim, nego znam, da je to poreski sistem koji je prevaziđen u svim razvijenim zemljama sveta. Dakle, zaista ne znam jednu jedinu razvijenu zemlju koja je i dalje funkcioniše na taj način. Dakle, to stvara jednu potpunu vrstu nepravičnosti, jer evo konkretan primer. Recimo da bračni par iz Kruševca, koji ima određeni prihod od zarade ili kako već, će snositi isti poreski teret ukoliko, a oni školuju recimo troje dece u Beogradu, Nišu, Novom Sadu, kao i bračni par iz Kruševca sa istim prihodima koji živi sam. Dakle, uopšte se ne uzimaju u obzir neke lične prilike poreskih obveznika. Dakle, mi imamo jedan poreski sistem u kome se oporezuju stipendije. Dakle, dođe kompanija koja hoće da uloži u stipendiranje najboljih studenta i vi kaznite ih porezom. To ne da nije dobro, to nije normalno prosto. Dakle, poreski teret ne snose oni koji su ekonomski najpotentniji. Dakle, ne postoji to progresivno oporezivanje koje bi trebalo postoji u svim nekim razvijenim sistemima. Mislim, postoji u dva slučaja. Postoji indirektna progresija kod poreza na zarade i postoji onaj komplementarni godišnji porez koji plaća, mislim, manje od 2% građana Srbije, koji je pritom diskriminatorski. Ali mislim da tu sad ima prelaska na neki drugi poreski model koji bi uvažio te neke lične prilike obveznika. Postoji jedan prethodni korak, a to je restrukturiranje poreske uprave. Dakle, bitnije od bilo kog poreskog oblika jeste način njegovog administriranja. Mi imamo poresku upravu koja je potpuno nekapacitetna za obavljanje svog posla. Dakle, budžet poreske uprave je gotovo duplo manje nego pre 10 godina. Ljudski resursi su takođe dosta umanjeni. Dakle, mislim da mi imamo najveći broj poreskih obveznika po jednom poreskom inspektoru u Evropi, ako ne računamo Tursku, koja pritom ima neke enormne ekspanzije, pre svega u ljudstvu. Onda pogledate prosečne zarade poreske uprave se na nivou prosečnih zarada u Republici, dakle niske. Starosna struktura je poražavajuća, mislim da je preko 50 godina. I onda dolazite do neke druge situacije. Dakle, imate nenormalan broj poreskih oblika i vi za sve morate da idete da komunicirate sa poreskom upravom. Dakle, stalno ste prinuđeni na neku vrstu komunikacije sa poreskom upravom. Dakle, radi se o parama, o novcu se radi. A sa druge strane imate ljude koji zarađuju jako malo. Pa to je onda pogodno tlo za prosto bujanje korupcije, čak stvara neka vrsta koruptivnog poverenja između tih činilaca. Dakle, vi ljude podstičete na taj način na korupciju. Dakle, i dok se to ne promeni, i sada da ne pričamo o tome, dakle, da mi uopšte nismo spremni da pratimo neke svetske tokove, dakle, Srbija je pogodno tlo za poresku evaziju, dakle, za stvaranje ovih, to se zove konduit preduzeća, protočnih preduzeća, kroz koje vi, dakle, kroz koje prosto protiče neki novac da biste izbjegli poreske obaveze u nekim drugim zemljama, zato što mi nismo potpisnici nekih evropskih konvencija. Dakle, to je sad već ne dva, nego nekih 3-4 koraka dalje od toga. Dakle, mi imamo previše tu problema, a još uvijek nismo izgradili tu bazu. Kada krenemo od toga, onda možemo da pričamo o nekim ozbiljnim stvarima. Znači, ti bi to prioritizao, reformu poreske uprave, poreski model, i sve što jeste kao glavno ekonomsko pitanje? Sad, ja mislim da smo mi u toliko teškoj ekonomskoj situaciji da je prosto nezahvalno bilo šta predstaviti kao prioritet ili kao glavno pitanje. Mislim da je ovo neophodno. Da, okej. Tu uopšte ne isključuje da su još neke stvari neophodne za urgentno rešavanje. Ja sam samo ovo istakao kao nešto što mi je relativno blisko, dakle, nekim mojim dosadašnjem obrazovanju, nekim mojim, kako su uopšte, preferencijama. Dakle, svakako da postoji još neke stvari koje su sigurno bitne i urgentne, ali ovo mi je nekako najviše zapalo u oko, čini mi se da je neko najlogičnije. Jasno, jasno. Ajde malo da se dotaknemo nekih škakljivih pitanja, nažalost i dalje kontroverznih pitanja u Srbiji, možeš da odgovoriš iz pozicije pokreta, možeš da izneseš svoj lični politički stav. Da li se pokret zalaže za legalizaciju i izjednačavanje prava istopolnih brakova u Srbiji? Ja ću izneti lične stavove, ali mislim da se po ovom prvom pitanju apsolutno slaže i sa stavom pokreta. Mislim da apsolutno treba izjednačiti istopolne zajednice. Sad, u kojoj će to formi biti? Da li bi to bilo kao istopolna zajednica, neki drugi naziv, ili bi to bio brak, što bi zahtevalo izmenu zakona o porodičnog zakona koji brak definiše kao pravnu zajednicu muškarca i žene. Dakle, prosto bi morali da se radi još neke intervencije, ali mislim da je to čista kozmetika. Dakle, ono što je suštinski bitno, to je da vi zaista izjednačite njihove položaje, dakle, da ti istopolni partneri kada ulaze u te neke zajednice, prosto na osnovu toga dobiju neka prava, dobiju i neke obaveze, dakle, isto kao što je pitanje sada i usvajanja dece koje je još kontroverznije, još teže, na koje ja ne mogu da imam odgovor, ni ja, ni pokret kao organizacija, jer prosto suviše faktore je tu upleteno, ali recimo, evo jedna životna situacija, vi neke stvari ne možete da sprečite, legalizovali ih ili ne. Evo recimo imamo premijerku koja živi sa istopolnom partnerkom i sa njom odgaja dete. Oni nisu u braku, jer niti u nekoj drugoj pravno regulisanoj zajednici ne postoje. Ona nema svojstvo roditelja, a to se dešava, oni to žive. I sada vi, ako uporno izbegavate te neke teme, vi možete dođete u situaciju da ono sutra može bez ikakvih posledica da ode prosto i od te žene i od tog deteta, da ih ostavi, da nema nikakve obaveze prema njima, mislim. Jako je teško, dakle, pitanje je da li nešto treba regulisati ili ne treba, a sa druge strane to se već dešava, dakle, može se desiti da nas život pretekne u tom nekom našem razmišljanju. Naravno, dobro, zbog toga su kontroverzna pitanja. Legalizacija marihuane? Legalizacija marihuane u medicinske svrhe apsolutno da. Mislim da tu ne bi trebalo da postoji neka vrsta kontroverzije, kao zbog čega se ne bi legalizovalo nešto što dokazano dovodi do olakšavanja tegoba ljudima. Mislim da opet ne treba tu ići neki preveliki populizam. Ja sam gledao nekim emisijama tvrdnje ljudi koji nisu lekari, naravno, koji tvrde da je marihuana lek. Mislim da s time ljudima daje neka vrsta lažne nade i da je to onako prilično etički sporno. Ali zašto nekome ne olakšati tegobe i bolove? Svakako, što se tiče marihuane ovako u nekoj konzumaciji, pa ne znam, nisam siguran, ja sam tu stvarno prilično otvoren za argumente i jedne i druge strane, dakle ima tu i etičkih, i zdravstvenih, i ekonomskih parametara, ne znam, čini mi se utiče nekako na zdravlje, na psihu, na mentalni sklop ljudi i zbog toga ima neku vrstu zadrške prema legalizaciji, ali opet kažem, otvoren sam za argumentaciju sve vrste i prilično siguran da ja ne mogu baš sve da znam i da o svemu donesem presuđujući. Da, dobro, okej, ali kao liberal, kako praviš razliku između potencijalnih dejstava marihuane od potencijalnih dejstava alkohola? Da, to je jako zanimljivo pitanje, dakle, čak sam i razgovarao ovako u privatnim razgovorima sa ljudima, ja sam negde intimno bliži stavu da treba legalizovati i upravo to jeste jedan od argumenta, sad pitanje koliko je on jak, koliko je realan, dakle, ukoliko zabranite recimo marihuanu, pa vi otvarate pitanja zbog čega alkohol može, njegova konzumacija čak i, ne čak, nego mnogo raširenija, rasprostranjenija. Neki bi rekli opravljeno mnogo opasnije. Nego marihuana, pa mislim da taj neki kvantitet u jednom momentu prelazi u taj negativni kvalitet, dakle više ljudi strada od alkohola, što neposredno, što indirektno kroz razvijenje određenih zdravstvenih i mentalnih tegoba i utiče i na porodice, i na rasturanje zajednice, na dehumanizaciju čoveka i tako dalje. E sad, da li time što nešto što je loše i je legalizovano, da li je to argument za nešto drugo što bi eventualno moglo da bude loše, da i to treba da bude legalizovano? Tu nisam siguran iz nekog logičkog aspekta. Ne, jasno, ali pitanje je ideološko, aj tako kažem. Dakle, ako kažeš da je sloboda jednog čoveka ograničena slobodom drugog čoveka, onda se postavlja pitanje ukoliko pri rekreativnoj konzumaciji marihuane osoba A ne ugrožava bilo kakvu osobu B, zašto bi to bilo zabranjeno? To je načelno pitanje, da. Pa zato što... Znate kako sad ovako apstraktno? Ne, apstraktno gledano. Ukoliko vi sami gajite to, onda nije problem, ali ako već ulazite u neki proces proizvodnje, transporta, prodaje i tako dalje, vi ipak na neki način i druge ljude uvlačite. Mada, tu čini mi se da ste u pravu, sloboda podrazumeva određenu vrstu odgovornosti. I ako je neko, ko je punoletan naravno, spreman da takvu odgovornost preuzme, onda mislim da ne postoji ni država ni zabrana koje to mogu da mu uskrate. Naravno. Mislim, čovjek može da se ubije na milion načina. Naravno. Kad kažemo da sloboda uvek prati odgovornost, uvek treba reći da je sloboda uvek pod zakonom, tako da i sad ono nikad ne treba zaboraviti taj okvir vladavine prava i tako dalje. I treće je kontroverzno pitanje, legalizacija prostitucije. Da ili ne? Pa za mene je to manje kontroverzno nego prethodno pitanje i mislim da da. Pa opet se vraćamo na pitanje individualnih sloboda. Dakle, neko je rešio da sebe i svoje telo i svoj neki sklop ličnosti koristi u svrhe, ne znam, obezbeđivanja egzistencije ili šta već. Dakle, ne prinudna prostitucija, dakle, podvođenje, makroji i sve to. Naravno, apsolutno je dozvoljeno za maloletna lica, ali ako neko ko ima 25-30 godina prosto želi na taj način da zarađuje, pa i to opet pitanje da li će život da nas pretekne u našem razmišljanju. A šta su reality programe? Šta su starlete? To je potpuno nelegalizovana, to je legitimizovana prostitucija. Oni su postali heroji današnjice, oni su postali uzori, dakle, osobe koje se najdirektnije bave prostitucijom. I sad to je dozvoljeno i poželjno i čak se plasira kao neki poželjni obrazac ponašanja, a vamo smo, sa druge strane, smo preterano moralni da ne dozvolimo nešto što se već dešava i što ima mnogo manje štetne posljedice po društvu nego ovo prethodno. Ok, dobro, ajde da se vratimo na ove uobičajene političke teme. Da li će Pokret slobodnih građana da učestvuje na sledećim parlamentarnim izborima i kako je tvoje mišljenje o potencijalnom bojkotu tih izbora? To sam naučio tokom studija, pošto sam diplomirani pravnik, postoji jedan odgovor koji je uvek tačan u svakoj situaciji upravo. Zavisi. I stvarno zavisi. Dakle, ukoliko izbori budu produkt razmišljenja ili neprospavane noći ili nekog drugog hira jednog čoveka koji ustane jednog dana i kaže ajmo sada 8. avgusta na izbore, onda to svakako ne treba udovoljiti, dakle, takvom hiru i takvoj želji. Ukoliko to budu redovni parlamentarni izbori, što se meni čini da će biti, i čini mi se da sve ide ka tome, i ukoliko dođe do nekih poboljšanja, dakle, tih medijskih uslova, dakle, videli smo juče u izveštaju Evropske komisije, dakle, primetilo se da opozicije nema u parlamentu, primetilo se da nema te debate, dakle, postoji ta neka vrsta i unutrašnjeg i spoljnog pritiska. Ja mislim da će oni prosto morati jednom momentu malo da popuste i malo da tu atmosferu dovedu u neke granice, ono najšire moguće pristojnosti. I ako se takvi uslovi obezbede, ja mislim da opozicija treba da izađe na izbore. Dakle, opet govorim, mi nikada nećemo imati savršeno regularne izborne uslove. Toga moramo da budemo svesni. I mi ćemo morati da osvojimo malo više glasova nego što je realno potrebno za pobedu da bismo ga pobedili, ali ja ne mislim da mi možemo pobediti time što ćemo stalno bežati od protivnika. Dakle, ja zaista želim da izađem jednog dana da se suočimo sa njima i da ih pobedimo, Bogu hvala. A drugo pitanje beše bojkot. Pa da, mislim, odgovorio si na neki način u vezi sa bojkotom. Reci mi za sam kraj, ako pričamo o toj nekoj bližoj budućnosti, da li možemo da očekujemo da će Pokret slobodnih građana možda da bude nova vrsta stožera, jednih političkih programa, artikulacija koje su po nekim temeljnim pitanjima različite od Saveza za Srbiju? Konkretno šta to znači? Dakle, postoje neka fundamentalna razlikovanja kad govorimo o Savezu za Srbiju kao jednom političkom entitetu, ne do kraja profilisanom, ali sa nekim jasnim karakteristikama, i postoji neko očekivanje u delu javnosti, opravdano ja bih rekao, da bi trebalo da postoji kontrateža sa zajedničkom širom misijom oba ta pola, borbi protiv aktualnog režima, opozicionog delovanja, ali da ta druga opcija bude jasno profilisana ideološki, prozapadno, sa drugačijim pogledom na prošlost, sa drugačijim pogledom na regionalnu politiku, sa otvorenošću prema svetu, ne sa zagledanošću ka Putinu i tako dalje. Dakle, da li može, da li sad, kako ti razmišljaš o tome, da li je to neophodno, da li je to poželjno i da li je nešto na čemu bi pokret radio? Pa ja mislim da bi to bila neka vrsta dobitne kombinacije. Pokret svakako treba da se profiliše u tom pogledu kada je reč o nekom mom ličnom osjećaju, dakle nekim mojim ličnim političkim stavima, dakle upravo tako kao što si naveo. A kada se profiliše, onda mora da zasluži da postane stožer. Dakle, vi morate da, ne možete vi da se samo proglasite liderom i kažete ja sam danas lider i sada se svi okupljate oko mene. Ne, prosto ljudi moraju da prepoznaju da je neko taj koji je potreban. Ja mislim da pokret ima kapacitet za to. I mislim da bi to bila dobitna kombinacija upravo u ovoj saradnji nekoj sa Savezom, baš na ovim osnovama na kojima se ti pomenuo. Ja sam skoro učestvovao u nekoj debati, bila je priča o protestima, slobodnim zonama, zašto dolazi sve manje ljudi, zašto je to ljudima dosadno. Pa zato što svi pričaju isto. Ja mislim da bi bilo mnogo interesantnije da recimo mi organizujemo debate unutar opozicije gde se ne bismo svi slagali u svemu, ali na jedan veoma civilizovan način. Dakle, to je opet ono pitanje strategije rušenja Vučića. Ja mislim da je on kao i svaki autokrata. On se trudi, dakle, da unizi institucije, sve redom. I on se u tome koristi nekim metodama iz judo, dakle, rušite protivnika koristeći njegovu snagu, dakle. On svoj legitimitet crpi iz izbora, iz neke kao izborne procedure koje naravno krši gde god stigne, institucije podriva do temelja i sisava im onu substancu, a to su ljudi koji svoj posao rade odgovorno i pošteno i onda u tom momentu institucije umesto glavnog faktora kontrole i promene vlasti postaju glavni kočničari, jer ostaju samo one zarađale, dakle okoštale procedure i to neke tradicionalne metode političke borbe čini potpuno neefikasnim. I zbog toga, recimo, izlazak iz parlamenta bio opravdan i tako dalje, ali sad to mora da prati neka druga akcija. Ja mislim da je to upravo ovo, formiranje nekih paralelnih institucija, jasno političko profilisanje, uspostavljanje debate. Dakle, mi moramo da znamo da ta institucionalna borba je jako teška, gotovo nemoguća. Dakle, idemo sad nekim vaninstitucionalnim putem, ali zadržamo svest o tome da su institucije ipak negde bitne. Dakle, te paralelne institucije koje će u jednom momentu samo biti spremne da se vrate na onaj prethodni kolosek i da se politički život nastavi ili vas postavi u nekom normalnom toku. Pavle, hvala ti što si bio gost 9. epizode emisije Talasna dužina. Hvala. Pratite YouTube kanal Talasa i nove epizode emisije Talasna dužina.